kakve velike školjke. Pitam se, a šta se krije unutra? Ajde da pogledamo i saznamo. Wow, pa to su kućice za lutke. I perle. Magične perle. Jao, gledajte, sad još imate i sirene. Zar to nije divno? Ajde da napravimo kućice za njih. Biće zabavno. Wow, ova perla je tako lijepa. Došla mi ideja. Ali, uzmi. Ups. Ok, a meni treba dvorac za lutku. Stavit ću ovdje bazen. Unutra kolonu, a na nju biser. A zatim ću ukrasiti sve peskom i morskim zvezdama. A sad ću napuniti bazen magičnom vodom. Kakva lijepa boja, pogledajte. Sada moja sirena ima svoj bazen. Uživaj, draga. Liv, probudi se. Vidi, ja sam već sredila dvorište. Zaista? Treba ja nešto da smislim. O, znam. Ovdje je čarobni štapić. On pravi sapunice. Wow, gledajte. Sada i ja imam bazen. Gotovo. Šta je ovo? Ne razumem. Ok, sad ću da povučem. U pomoć! Uhvatili su me u mrežu. Ne brini, spasit ću te. Trebaju mi samo makaze. Aha. Sad ću sve da isečem. Ovako je bolje. Sad si slobodna. A to ću uzeti. Treba mi ova mreža. Ali bolje je da bude plava. Stavit ću je preko. Eto. A zatim ću ukrasiti sve školjkama. Ali ni to nije sve. Treba ukrasiti sve lampicama i meduzama. Eto. Gledajte, zar to nije divno? O ne, šta je to? Da ja da povučem. Šta? Treba i meni mreža. Ćao, čao. Jao. To je to. Dakle, skidam mrežu i stavljam je preko. O, da. A sad ću ukrasiti sve morskim zvezdama. Lepota. Dodat ću nekoliko detalja. I eto, sad je i moja kuća spremna. Zadovoljna sam. O ne! Moja sirena je ispala iz bazena. Treba je vratiti nazad. Eto, tako je bolje. Dakle, na prvom spratu ću staviti kamančiće. Odlično. Zatim ću ukrasiti sobu koralima, lepim kamenjem i algama. Super! A sad ću sipati vodu u kalup. Da, a zatim dodajem želatin i miješam sve. Aha, o ne! Ne smeš plivati ovome. Ne, želatin će se sada stvrdnuti. Joj, zaglavila si se u želeu. Kako te izvući? Liv, pomozi mi. Ajde, vuci. Uspela je. Ups. Liv, kako si? Je li to tvoje? Uzmi. Ne moraš da zahvaljuješ. Da, to je moja sirena. Dakle, izvadit ću žele i seći ću ga na komade. A zatim ukrasiti sobu ovim žele kockama. Super! A zid ću ukrasiti oblacima i suncem. A tu će biti krug i tobogan. Super, gledajte, sada moja lutka ima odličnu sobu za zabavu. Sviđa joj se. Baš mi je drago. Pogledajte kako se zabavlja. Wow, i tako lepo peva. Svaka čast. Wow, čak je i Ken došao da čuje njen divan glas. Šta? Hej, ko je uzeo Kena? On će se zabavljati sa mojom sirenom. Oni se vole. Ej, vrati mi Kena. Ne može, on je moj. Šta?
on ima noge. Hajde da ga bacimo. Dobro. A vreme je da ukrasim svoju sobu. Stavit ću pod i zid sa šljokicama. A morski talasi sa brodićima. I puno slatkih ribica i morskih životinja. A zatim mi treba sto. A ležaljka. I još nekoliko morskih detalja. O, sve izgleda tako lepo, jel da? Lutko, kako ti se čini? Pogledaj. O, drago mi je da ti se dopada. Da, to je sve za tebe. Uživaj, draga. Ova soba je samo tvoja. Jao, svaka nam čast. Napravili smo tako prelepe sobe. Da, super. O ne, šta se dešava? Moja lutka je gladna. To nije u redu. Sad ću ti napraviti sobu gdje možeš da doručkuješ, ručaš i večeraš. Tu će biti sva tvoja omiljena hrana. Da. Napravit ću ceo kafić za tebe. Stavit ću stolice, stolovi i obavezno treba sladoled. Znam da ga obožavaš. Eto, uzmi kornet i možeš da napraviš sama sebi sladoled. Zar to nije super? Iskreno, i ja obožavam sladoled. O, a vidi. A evo, prvog klijenta. Hajde, napravi sladoled za klijenta. Verujem u tebe, uspećeš. O, svaka ti čast. Napravila si čak i limunadu. Super! Bravo, bravo! Evo i tvog prvog zarađenog novca. Cool! Baš sam srećna, ali tako umorna. A šta to Judy radi? Hej, jesi stigla da napraviš sobu, jeli? O ne! Ali nema veze, znam šta ću da uradim. Naše lutke su se smorili, treba im neka zabava. Sad ću napraviti ringišpil za njih. To nije teško, a brzo ću završiti. Aha, odlično. I treba mi šator. Tada, ringišpil je spreman. Dodat ću nekoliko ukrasa, kokice i tada, svaka mi čast. Wow, prelepo. A lutke, jeste spremne za zabavu? Njima se tako sviđa, jupi! Wow, ekstra. Aha, a sad još jedu i kokice. Hoću ja malo. Preukusno. Šta se dešava? Gde su otišle? Hej! Wow! Oni su u delfinariju. Sjajno! Dakle, spremili smo još po jednu sobu. Da, izgledaju divno. O, moja sirene sva prljava. Joj, kako si mogla? Hitno treba da te presvučem. Dakle, napravit ću garderober. Hajde, isprobaj bilo koji rep. Počet ćemo od ovog. Ne, ni nešto, slažem se. A ovaj? I taj izgleda loše. Idemo dalje. Wow, ovaj rep ti savršeno stoji. Tako si lepa. Svaka čast. Šta? Jesi se umorila? Spavati se, razumem. Dakle, sad ću ti odmah napraviti spavaću sobu. Tu će biti krevet, žive biljke, plakati, ogledalo i dodat ću još malo ukrasa. Gotovo. Sada možeš da se odmoriš. Laku noć, draga. Šta, lutko? Da li želiš televizor? Lako. Sad čekaj malo. Stavit ću komode, tepih, stočić, obavezno kauč, zatim biljke, plakati
uporedit ću kolekciju korala moje sirene. I konačno ide televizor. Eto, ispala je odlična dnevna soba. Sada možeš da odmaraš i da gledaš televizor ovde. Stigla ti je drugarica. Cool! Uživajte, lepotice! Da, konačno smo završili. Svaka nam čast. Imamo tako prelepe kuće i sobe. Jel se slažeš? Da, naše kuće izgledaju divno i svaka soba je tako jedinstvena i lepa. Sviđa mi se bukvalno svaki detalj, a tebi? Da, i meni. Ništa ne bih promenila. Sviđa mi se sve. Nadam se da i našim lutkama isto. Da, 100%. Naše lutke su presrećne, a to je najvažnije. Daj da te zagrlim. Ćao! A čija kuća se vama najviše dopala? Napišite odgovor u komentarima. A vidimo se sasvim uskoro. Ćao, čao društvo!